Zombie Apocalypse. Meso. Nekad dosta mesa. Ko još ne voli meso, a? Jeli, a? Ako ti ne voliš meso, ti si vegetarijanac. Verovo ti to ili ne? Da, ti si vegetarijanac. Eto, sada znaš ako nisi znao. Ajmo mi da pređemo do The Forest. I pože ljudi, sa onda i mogli danas ćemo igrati The Forest ili nastavljamo dalje gdje smo stali. Znači, u prošloj epizodi smo došli do ove pećine. Gdje je pećina? Gdje je pećina? Eno je tamo. I uzeli smo ovu svemoćnu sjekiricu koja cepa sve pred sobom. I sad mi se ovdje peče gušter. Pogledaj. Ste vidjeli vi to? Vidite kako je sjekonje glup. Glup je kao... Ja mu pojede meso. A koža? A kožu ko šiša, a? Neki glič. Okej, ljudi, ja sam žena, tako da bi trebao nešto da popijem. Popit ću boze da ne trošim ove to tu. Okej, sad ćemo da idemo... E sad, pošto nova verzija. Ne pišu, ne vam se. Ovo je nova verzija The Foresta i kanibali su... Oko... Dosta jači. Čuvam se kao da su ovo nogi. Kao da je neko telo čoveka. Ali okej. Znači, dosta su jači ovi kako su kanibali i... Evo novi efekat. Ovi, kako se više zovu... Da, particles. Od flera i od dinamita. Mnogo bolje sad izgleda to. To su zato mnogo bolje uradili. Šta još ima, nemam pojma, ima kao neki novi kanibali koji imaju kao Leatherface. Kanibali se zovu, valjda. Nema veze, ja ću tako da ih zovem. Ovdje smo bili, okej, znači treba da stignemo tamo do kuće. I da krenemo da pravimo našu veliku kuću. Ljudi, on spavka. Spavka, on spavka, on je dobar dečko. Mislim da će on tako da nastavi da spavka. Sad ćeš ti samo da spavkaš, jel baš? Spavkaj mi ti to tako lijepo. Samo ću da ti priđem da ti prikoljem i ništa. Ništa nećeš da setiš. Inače ljudi po prvi put vidim da ovi kanibali spavaju. E, ajmo, pa pa. Što ti što tako? Ne, pali. Dobro će ti ljudi, važi. Nećemo nikogu da povredimo, samo ćemo da ubijamo kanibali. Brzo. Vatra. Okej, to. Brzo. Pali to. Okej, bacam ovo kanibala. Odlično. Ljudi, ja imam kamen, tako da... Sada će samo da se plaše mene. Čekaj sad. Tako. Čip. Flare, može. Iz jakonja. Mi sada ne treba. Čekaj. Okej, to idem da spavkam ovamo, pa... Vidimo se sutra. Ne mogu da spavtam. Prljav je šator, vidite. Šalim se. Nije prljav šator, nego mi... Ne da sada da spavkam. Okej. E, kosti. Sad ćemo mi da kraftamo. Naš armučić. Okej. Super. Superiška miška. Candy, čekaj. Snack, kako god hoćete. God je big. Evo ga, sada možemo da spavkamo. Evo ga. Spavkamo. Ajde, probudi se. Ome, nema kanibala. Uplašali su se. Kao i uvijek. Od nas smo mi svemoćni kralj ovog ostrava. Čekaj. To. Klasno mi treba. Super. Idemo kući. Ili ipak ne, moram da napravim sebi nešto da pojedem i da popijem jednu sodu. Ljudi, mislim da sam ulovio zjekonju. Ulovio sam zjekonju. Sad imam njegovu kožu, okej. Doći da mi treba i to. Dobro. Čekaj sad ću da pojedem ovo. Nema ničeg lepšeg toga. Dali su i hotkeyeve, tako da sada mogu to da namestim. Kad god poželim. Što ono, super. Čekaj da popim sodu i da nastavimo dalje. Doći vam zjekonja. Moram više čekati. Zjekonja. Doći ću vam. Zjekonja. Pošla da pada kiša. Ima veze. Ne mišli da ulovim zekonja. Sad ću da ulovim zekonja. Nemate mi šta da se brinete. Samo da ga...
Ну-ка там чупрено. Алло. Само бежи, ко что ради. Кукавица. Чекай, тут камень. Так, а погоди, само так начнем. Тысяча секунд. Секунд. Может, если мы нашли зеку, но мы нашли гуштера. И тысячу пре. Само бежите на что. Чупрете на. Ага, его га, зеканя. И сади ту и ове. И, чекай, спорился все. И он кровно сели, чекай, мы разу сопа. Час. Купай. Окей. Sad se okupa. Kanibali, kanibali, kanibali. A, to su oni crni. Ok, oni nisu baš kako strašni. E, kao što vidite, ove čamce su promijenili. Drugačije izgleda to. Učinu sve su došli beli, ali dobro nisu. Nećemo sve vas da popijem. Daj mi taj zub. Čuva mi tu čuču, bre, jel? Crkni, bre. Crkni i daj mi taj štap. To je moj. Ko ti rekao da vidiš moj štap? Ču bre jedno. E tako, sad nam se peču kanibali. I uzu sam onog štap što mi ukrao pre neki dan. Ču bre ne smrljio. Vidi ga list. Šta ti radiš tu druže? Crkni. Evo su ovođu brata. Evo ga čekaj. Čekaj. Sad ću da ga dokrećim. Evo ti ču bre. Pobjegao si mi. Nema veze. Dođo. Pobeži mi. Samo mi beže. E, stani tu. Stoj tu, stoj tu. Budi mirno. E, čekaj, kosti. Može, super, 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 super. E, ne mogu više kosti da podru. Čekaj. Prijem sebi armor. Okej. Super. I još malo ovoga. Čekaj. Ali imam dovoljno. Ne, imam palim samo još jedan. Kost. E, zeko. Stoj tu. Stoj tu, Budimira. Budimira. Pobože, među gre. E, ovo je rip. Ćao, zeko. Aj, sad sam ga ulavio. Među gre. Češ mene da zezaš. Koža. I mesko. Treba nam malo i perca. Stani. Gle, ubi zeku opet. Napravim ovo i sad ću da uzem od zeke ovo. Ali nisam teo zeku da ubim, ali dobro, nema veze. Njegove kože nikad dosta. E, ovako. Gdje si Čubreno? Ti beli kanibali. Mnogo ste beli, idite da se šunim sa ti, pretedno. Ja sam niga. Nisam ja niga. Nisam ja. E, tako. Tako, e, sad ćemo uzmu tvoje tijelo. Sad smo im ubili poglavicu. I sad ćemo ovako. Fali mi jedan stik. Sad ću da pokupim taj jedan stik. Idemo ovako i... Superiška. Ovdje još... Ajme dajte još jedan stik tu. Tu i... I... Sve ove stikove. Dakle, super. Odlično. Ček samo da pokupim i ovo babice. Ajmo i ove babice. Ajmo, daj. Ne mi babice. A sve sam babice pokupio, okej. I ove bobice. Super. Odlično. Sad nam se peče tu taj kanibal. Zašto je ovako krvavo? Nemoj se kišići da pere. Čekamo da ovaj tu kanibal izgori. Čekaj, ovamo mi se skupio sep. Trebalo bi. Sad ćemo da vidimo. Skupio sep i... Jeste, dosta sepa. Ok, sad ću i ovo da pokujem. Ne, zašto? Zašto jedeš to? Zašto nis kupiš? Pa kada si Čubre? Hej! Evo ga isti ranac kao što ja imam. Dobro, nisi mi ukrao ranac ti Čubrenu koje je pobeglo. Odavde. E, vidi još ovog. Kostio. Super. Da se napravim armor. Odlično. Opet mi stavlja ove njihove gluposti. Kako ne su da ovo moj posao da sam ja išao tamo u opštinu, da mi oni to veruje sve. A oni i dalje, ja moram da ih premam. Ali neće tu ništa oni da preduzmuću, vrete mi. E, čekaj sad da snimim igru. E, super. Tako, snimim sam igru. I sad, šta još treba da radim? Imamo dosta logova ovdje. E sad, idemo ovako. Custom Foundation, da, to mi treba. Custom Foundation, i sad. Dakle ćemo da počnemo.
Ajmo ovako. Super. To. Ajmo još malo. Još malo. Tako, i onda idemo ovako. Oći, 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 oći. Super. Onda idemo ovako. Ne znam dok ovo ide sad. Ček da idem. Da li sam pogodio, da li sam pogodio? Ovo tu, sa ovim tu. Ne ide, ma koga briga. Sad ću vam tu sredno te logove. Ne, stavlji. Ne mogu odkupiti kamenje, stani. Čekaj, stani. Ne, ajde. Uništi. Uništi. Oni su mi ukrali jedan lag, vidi. Igrica mi ukrala lag. To su ću brati, to ništa. Čuo sam kako je pala kroz ovu zemlju, vidite. I onda sam čuo kako udara u vodu. Nije mi svjetlo, zato što ovo treba da bude više. Evo ovako. Mnogo je bolje. Idemo tako. Pa onda ovako. Vozi. Tu. Pa onda ovako. I sad ću tamo da vidim. Gdje je tamo. E. Odlično. Nema bolje. Vidite kako ovo. To samo profesionalac može, kao što sam ja. Ili. Jel tako Mića? Gdje je Mića? Evo ga. Kamen Mića. Jel tako? Kao uvijek on samo čuti. Dobro, to znači da jeste, da sam ja profesionalac. Eno ga ono džubre. I mislim da mi je on ukrao štap, nisam siguran. Ali ako mi je ukrao štap, nadrljao ga je. E, čekaj, zemlja. Blatnjeve barice. Odlično. Sad ćemo da cepamo drvca. Ovako tu. E, super. I cepaj. Vidite vi kako, koja je to brzina bre. Nema tu šta, vidi sad, kad pada voda. A? I... pa. Super. I evo ga, posljednje drva. I sad, e, još pletnje barice. Može. I, naravno, ostaje jedan luk. Okej, on tu neko stane. A ja idem ovo da odvezem do kuće. Evo nas. Sad ćemo tu dostaje. E, super. Odlično. Što mislim da je to aloe vera? Ali ni. Čekaj da mi ništa mi ovo. Opet su stavljali otiću, brate. Okej. Ajde, to. Super. Idemo da skupljamo još logova. I ljudi, samo da vas obavestim da smo FG i ja napravio naš zajednički kanal na kome ćemo da snimamo skoro sve Call of Duty igre i multiplayer isto. Tako da, ko hoće da posjetite kanal, bit ćemo link u deskripciji. I bit ćemo link od prošlog klipa i link od prošle epizode. I da, hoću vam se zahvalim za The Forest, što podržavate taj serijal, jer skoro 100 prikaza za, šta znam, koliko, nedelju dana. To mi se do sad nikad više, nikad mi se više ne sluša, nikad mi se do sad to nije desilo, tako da, hvala vam puno. Ajmo sad da skupljamo ove logove. Okej. Aj, stali, ću brenu. A, na crca, da jesi crca. E, gdje je sad na ono jedan log? Što nije moglo da stane? Jel da, ne stoje. Pa da, pa mislim, a ne, evo ga. Nije to taj log. Možda jeste. Šta znam. Okej, sad ću crpiti ovo drvce. Pa da je drvo, još, dobro. No kako sam se vidio ljudi, znači igram ja na to, onako igram The Forest na svom save. I ono ja treptam drvce. I sad šta znači? Padne mi drvo na kuću i sruši mi zidi ovaj plafon, krov. I meni je došlo da se ubijem, nisam snimio igru i onda sam sve morao iz početka. Ali šta ćete, tako mi je to kad je drvo neposlušno. Vidi, džubre. Džubre jedno smrdljivo. Čekaj, ajde. Evo ga. Pada drvo. Pa i sad ovo. Okej. E, ovo će malo da se čeka. Idemo sad ovo da odvezimo do naše kuće. I evo ga. Više jedan log. Superiška. Čekaj. Dođu vama. Ne. Stani. A, eto ga. Lepota.
Daj mi prci, super. Daj još jedno prci, e vidim on glavu do... A ne, trebaš mi. Super, posljednje drvce. Za danas, mislim u igrici. Čekaj. I još sam malo mjesto ostalo. I jedan log će nažalost morati tu dostane. U ovoj... U ovoj svrljivoj šumi. Gdje žive kanibali. I... Džubrata i sječevi koji beže i... I ovi gušteri koji beže i... I sve što beži se. Samo ja ne bežem. To nije u redu. Ko opet mi stavljao? Džubratena. Smrljiva? Čekaj, a dobro. Nisam ispravljen kravlju. E, sad ću idem s pavkam. E, super. Okej, okay. Evo me nazad. Dađu joj zapalim ovo. Ali to. Jedan zec. I... Napravim nešto. Stani, stani, stani. Ne, za to mi treba. Čekaj da vidim. Ovdje. Pa je tu. Harry. Barry. Što meni Harry. Ne, nema tu ono za stikove. Stani. Ili mi se speklo. Ajde, speči se. Hoćete poručkom. Čekaj za to vreme da popunim sodu. I da čekam. Gotovo je. Baš je ukusno. Ok, ajmo vratimo se poslu samo da snimim igru. Save. To tu. Čekaj sad. Ok. Sad mislim da mi se izbrisao ni save koji sam ja igrao. Sam, valjda. Moguće. Pa ne znam, baš me briga, ne igram baš tako, stalno sad u forest. Samo ako igram multiplayer. A ovako, inače što igram, pa Fallout i tako nešto. I evo ga, log je ostao tu, bio je dobar i se čekao me je. Ajmo, op, tovari tu. Neću kamen, imam dosta kamenja kod sebe. I sad ćemo cepnemo jedno drvce, dva možda. Ok, ovo nam je puno, moglo bi još jedan log stane, ali nažalost nemamo taj još jedan log. Jer je nestao. Mnogo se uplašio i on je pobegao. Vidite, svi beže. Svi beže. Osim mene. Stvarno ne znam što se dešava. S ovom igricom. Ali dobro. Još samo 4 prokleta loga i mi smo završili ovaj foundation. Eno su džubrete. Evo, što vam kažem. Oni isto beže. Beže od samih sebe. Plaši se svoje senke. Ne znam, to je jedan neki veliki težak. Težak, slušaj mene. Težan psihički slučaj. Treba im psihijatar. Kao što je ovaj Modern X. Da im završi u glavi i tako će da im pomogne. I više neće da beže sami od sebe. Jer poslije će da umru. I onda neće moći uopšte da beže. Ako me razumijete. Ne znam, okej, nema se. Kao da je bitno. Bitno da mi sad natovarimo ovo sa logovima. I da završimo našu kućicu. Ne kućicu, fundelišu, izvinite. Sad cepnemo još ovo drvce. Pa još ovo drvce. I opet ostaje ovaj jedan log. Tako da bude sam. Da vidimo koliko je hrabar. Jedan je bio hrabar, jedan je bio kukavica. Da je pobegao. Sad ćemo vidimo šta će ovaj dobiti. Vidih! Opet mi stavlja ovo. E, ovo je stvarno više prešlo svaku meru. Moram opet idem u opštinu da im... Da ih tužim. Da ću u policiju i ovu opštinu. Čekaj. A zr... Bio je ovaj jedan log. Bože. Ali sam ja brzo zaboravio. Ili je bio ili nije, nemam pojma. E, evo ga, dobro, kao da je bitno. Mi smo završili naš foundation. I sada ću da stavim ovdje... Čekaj, šta? Ovo. I onda... Evo ga. Pa ću ovdje sada... Napravim vratanca. Ovdje imam prozorčić. Ovdje imam prozorčić. Pa ovdje neće da bude ništa. Jer će tu da bude zid. U stvari... Majdje nek bude. Imam prozorčić i ovdje imam prozorčić. I tu imam prozorčić. Ok, super. Ovdje tu su još par logova. Koje možemo da ih skoristimo. I... Evo ga, jedan prozorčić je gotov.
I još mnogo njih je ostalo se završi. Okej, i treba nam još mnogo logova koje ćemo da prikupimo u sljedećoj epizodi. Bosiljak. To mi bre treba si na imajčin dušica. Da šmrkam, što mi se. Ne šmrkam ja ništa. Nemojte da mislite da sam neki narkoman ili tako nešto. Okej ljudi. Dobro ljudi, to je bilo to što ću od klipa. Nadam se da ako si do, bacite like, share i subscribe da podržite ovaj serijal jer onako, prošla epizoda je dobro prošla. Ne baš tako toliko s lajkovima, ali sa prikazima je razbila. Dobro ljudi, ništa, to je bilo to. Vidimo se. Pozdrav!